Ciao. Ciao, kaj postavljamo? Možemo malo da pričamo? Gledala sam ti juče ulazak u zadrugu kad si hodala i mnogo si mi simpatična, pa bih voljela malo da porazgovaram sa tobom. Daj mi samo ruku da ti pipnem da vidim da li si... Jel možeš da hodeš? Jel me vidiš?